stanovanju ovoga jutra samo naslova, da ćemo doći do ovog trenutka kada ćemo nekako posvećenije bistriti štampu i evo to ćemo sad i činiti Irina sa svojim gostima ovoga jutra. Jesam Marko Matić, politički analitičar. Dobro jutro i dobro dan. Marko, ja ne znam da li ti je pritisak, pa nije to kaži. Ali no dobro. Svišku pod niskim pritiskom. Pod niskim pritiskom, da. Ovi, naslovne strane, šarolike ili ono što je onako upečatljivo, to je što je trebalo da izađe naslovna strana Nina, gde je uperena puška predsjedniku Srbije, direktan atak, a samo da se setimo kako je bilo pre, ajde kažemo, više od 12 godina kada je premijer Zoran Đinđić ubijen. Šta nam to govori? O medijima, sad... Tako je, jeste ovo u pitanju mediji, jedan ranije, nekada ugledni nedeljnik. Da, nekada je to bio ugledni nedeljnik i sada vidim da je fokus, da se pričaju da su ovde prekršeni novinarski standardi, profesije i kodeksi. Međutim, ja ne bih mogao da govorim da su prekršeni, jer znate, da bismo mogli da pričamo da li su negde prekršeni novinarski kodeksi, to mora da se podvede pod novinarstvo. Naslovna strana koju je NIN ima nameru da objavi, pa je... Da, je interesantan, afera oružja ko ruši, kruši. Da, da, tako. I puška koja je uperena, snajper uperena u predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Dakle, ovo nije primer novinarstva da bismo mogli da kažemo da su prekršeni novinarski standardi. Ovo je primer jedne otrovne propagande, koja je na nivou Gebelsovske, koja je nekada bila. Dakle, ovo je direktan poziv, malte ne konkurs koji je otvoren, oglas, konkurs za atentat na predsjednika Republike. Jer znate, oni su sinoć urednik Nina, Milan Ćulibrk, rekao, to je fotografija Tanjuga. Umeđu vremenu Tanjug je objasnio da je to zapravo kropovana fotografija koja im bila mnogo šira, gde nije, znate, nije ovde samo stvar što je ona isečena, što je kropovana. Time su po zakonu prekršena moralna autorska prava, ne smete da sečete tuđe delo bez dozvole. I pismene ili usmene autora, dakle oni to nisu dobili. Ovde ne samo da je isečena fotografija, već je fokusirana na taj snajper koji je usmeren u predsjednik Republike. Dakle, aluđija je jasna. Ko to ne vidi, ja zaista ne znam šta treba da... Znate, nije ovo filozofski transfer, pa sad da raspravljamo da li smo ga pravilno razumeli ili ne. Ovo je fotografija vizualno koja stvara jasnu aluđiju i bojim se u trenutku u kom je ona objavljena. Ja se bojim da je ona poziv nekom nezadovoljnom psihopati da uzme taj snajper u svoje ruke i da uradi ono što očigledno je bila namera ovih koji su tu fotografiju pustili. Dobro, i sad kako komentarišemo da nova naslovna strana i reakcija kompanije? Da li će glavni odgovorni urednik Nina podneti? To je ključno pitanje. Rukovodstvo Ringijera nikada se nije mešalo u uređivačku politiku svojih medija u Srbiji. Dakle, oni se bave poslovanjem, njih zanima finansijski rezultat, u sadržaj nisu ulazili. Da li su oni provladini, antivladini i zapravo tu najviše ima tih proopozicionih i antivladinih medija, najviše ima u okviru kompanije Ringijer. Međutim, očigledno, ako su oni osetili potrebu u ovom trenutku da se umešaju i da kažu ova naslovnica ne može da ide, očigledno je pređena crvena linija koja čak i to poslovično opredeljeno rukovodstvo se ne meša u sadržaj, moralo je da reaguje i da povuče. S obzirom da je glavni urednik Nina Milan Ćulibrk čak i juče kada se dogodilo, kada je javnost reagovala, on i dalje branio, rekao, ja ne vidim ništa sporno, oni koji vide, to više govori o njima. Čak i prokomentaricom, mislim, sam možda parafraziram, ali kao da je to bolesna moza koja je to tako... E, koji to tako vidi? E, vidite sada, ako rukovodstvo njegove firme koje ga je postavilo za glavnog urednika, na isti način to vidi, dakle, onda su i oni bolesni mozgovi. Jer sada, kako će onda objasniti ljudima, svojim poznanicima, svojoj porodici, komšijama, zašto on radi za bolesne ljude? Koji donose odluku da povuku njegovu naslovnicu. Ako ima zrno moralnog, profesionalnog i ličnog dostojanstva integriteta, on će posle ovoga podneti ostavku. Ako to ne bude uradio, pokazat će da je običan plaćenik i da je sve spremno da radi samo za tu platu koju prima i za verovatno dodatni novac koji je dobio da plasira ovakve strane, a znamo kome to interesuje. Vidimo da su se i građani po društvenim mrežama javili, znači sad ljudi koji su protiv, dakle, i to je dobar znak, to je dobar znak da jedan dobar deo, znači javnog mnjenja, čak i koji je antivladin protiv ove vlasti, da i oni imaju neke crvene linije i da nisu spremni baš na sve da pristanu, a vidimo da se ovo pretvorilo zaista jednu otrovnu propagandu koja je veoma opasna, a znamo
Setite se, ja ne mogu setiti koji je lik bio u pitanju. Natrtali su isto bili metu na premijera Đinđića i rekli su Đinđić na meti slobodnog strelca. Pa li je to... Samo se seti kako je bilo ilustrovano u politici pre godinu i po dana. Ljilja Smajlović, pa se ta druga strana podigla i rekla je... Da je to neprimereno, sve i svašta. A sada su, dakle, dobar deo javnosti... Ambasador je bio, mislim, da Skot. A sada dobar deo javnosti... Ćuti na ovo. Pa ne, dobra, evo imamo Boško Obradovića koji podržava i Sremića iz Nina. Tako je podržao i bilo je dosta ljudi koji su to podržali i koji čitaju u Nin, koji su pristalice, pre svega Saveza za Srbiju, ajde da ne krivimo to, nema razloga. Znači, to je otprilike taj deo političkog spektra, većina njih je to podržala. Opet kažem, pokazalo se da je u tom delu ljudi koji su protiv ove vlasti, a nisu za taj Savez za Srbiju, da su također rekli, ne, ovo je crvena linija koja ne sme se prelazi, ovo je nedopustivo. Kažem ponovo, setimo se kada je nacrtana ta meta na slici premijera Đinđića, nekoliko dana nakon toga on je ubijen, i onda su svi rekli, pa ne, mi nismo, čekajte, vi ste stvarali atmosferu, možda niste znali da će biti ubijen, ali ste stvarali atmosferu da se to ubistvo opravdava kao neko međumafijački obračun, kao da nije ubistvo visokog državnog zvaničnika, da nije pucan u instituciju, jednu od najviših institucija Srbije, vladu Srbije. Dakle, ako stvarate takvu atmosferu, možda to ne radite zato što znate da neko organizuje, ali opet kažem, vi pozivate neke psihopate. Reci mi, je li to bio cilj? Da li ovi, ajde sad malo, s obzirom da se baviš tom analizom medija i politički si analitičar, koja je svrha bila ovoga? Pa evo, reći ću vam. Jer pogotovo sad, eto, pošto imamo kompaniju koja je rekla da je prešla granicu, odnosno crvena linija prekorena, šta smo onda dobili time? Koji je njihov onda cilj bio? Da isipavaju gust? Ne, morate da vidite koji je politički moment kada se to događa. To je moment, pre nekoliko dana je prebijen aktivista Srpske napredne stranke Bezo Palića. Tako je. Da li je to neko osudio? Setimo se, zbog napada na Borka Stefanovića pokrenuti su oni protesti 1 od 5 miliona. Da li je neko od njih osudio to prebijanje? Ne. Oni to posmatraju kao međumafijaški obračun. Jer su oni kriminalizovali ovu vlast. Kriminalizovali su svoje političke neistomišljenike. I u toj situaciji vi legitimizujete svaki napad na svoje političke neistomišljenike kao neke kriminalne obračune. Jer oni su, za Boga, svi su kriminalci. Nema veze da li se voze u Audijima A8 ili u gradskom prevozu, svi su oni kriminalci da podržavaju ovu vlast. I vi kada dođete u tu situaciju, kada stvorite takvu atmosferu, a ponovit ću ponovo, politički momentum je takav da se sve više ovde priča o bolivijskom scenariju, da demonstranti idu ispred zgrade kuće gde već živi zamenik gradonačelnika Beograda, a da vas podsjetim u Latinskoj Americi. Dobro, videli smo da... U Boliviji. Oni su išli, palili kuće državnim funkcionerima. Čišali. Čišali, farbali ih u boje, maltretirali, linču. Ali kažem, išli su, palili su njihove kuće. Da li je ideja da se to ovde radi? Ja ponovo kažem, državni organi, to je crvena linija koja ne sme da se dozvoli. Dakle, nijedan protest ispred privatne kuće bilo čije, jer vi ne znate gde će taj protest u kom. Imali smo slučaj kada su upali RTS sa motornim testerama. Ko garantuje da neće da upadnu u kuću Gorana ili stan Gorana Vesića, gde već čovjek živi, nije bitno, ali mi nemamo potrebu i ne treba da znamo gde on živi uopšte. Vi kada idete, ugrožavate neću porodicu, stvarate osjećaj nesigurnosti i ne daj Bože da neko napravi neki incident. Mislim da su državni organi, da je to crvena linija koja ne sme da se dozvoli. Svaki pokušaj te vrste obračuna u startu, u korenu, mora biti sasečen, jer boji se da će u suprotnom otići ćemo u jednu potpuno drugu krajnost. A da li to skretanje, s obzirom da opozicija gubi na legitimnosti, pogotovo zbog Ane Sonovićke koja je dala intervju Blicu i videli smo na kraju godinu dana, tako smo pričali koliko puta si dolazi ovde, da su to politički protesti, a ne građanski. Da li sad to hoće da se zabašuri i da idemo sad dalje nekim drugim metodama, nekim drugim načinom da rušimo Aleksandra? Ako pogledate ankete, Savez za Srbiju imao je određeni rejting pre godinu dana. Nakon godinu dana taj rejting se prepolovio. Bili su iznad 10% po nekim anketama, 12 do 15%, dakle to su variabilne 2% ili gore dole, oni su sada negdje između 6 i 8%, dakle idu ka cenzusu. Pokret slobodnih građana, Sergeja Trifunovića, kakav god je, šta god ko misli o njemu, to je jedan, kako da kažem, u stilu Belog Preletačevića, to ima dosta glume, ima, ali on očigledno uspio da mobiliše nekih 5 do 6%. Dakle, on je gotovo se izjednačio, on sam po snazi sa celim Savezom za Srbiju. Ako imate tu vrstu pada, vi ćete naravno posegnuti za nekim očajničkim merama,
za skretanje pažnje, za pokušajem destabilizacije, da sebe predstavite kao žrtvu, jer ništa vam ne doprinosi rejtingu nego kada ispadnete da ste žrtva neke ohole vlasti, nekih ohole države, diktature, autokratije, i oni to pokušavaju. Dakle, oni pokušavaju da zapale tu iskru, da izazovu neki požar, da izazovu reakciju kako bi došli u položaj žrtve. To isto radi i njihovi ovi instrumentalizovani mediji, počeo od televizije N1, preko Nina, Danasa, dakle svi su žrtve, svi imaju probleme, svi su na meti ove vlasti, a vidimo oni veoma uspešno posluju, iako nemaju nikakav rejting, veoma uspešno posluju po svim finansijskim parametrima. Ali, odakle, kako, evo, to je enigma. Gledam i u Alu i Srpski telegraf, sad, što se tiče Alo, kaže Đilas, Jeremić zaratili zbog Marinike, Vuk se naljutio na partnere što su njegovi kadrovi u senci, pa s podznacima navoda čobanice. Onda imamo u Srpskom telegrafu lider Dveri o Đilasovim milionima ni da bekne, Boško pokri se ušima, Obradović likuje što pišemo o mahinacijama Dmitrija Đurovića, a poslove svog partnera iz Saveza Srbije ne sme ni da spomene. Ni da pomene, pa. Da. Jasno je da je Savez za Srbiju potpao u potpunosti pod uticaj Dragana Đilasa. Imamo sad rad Đilasa i Sergeja zbog izbora i protesta. Tako, ali pričamo, dobro, Sergej je van Saveza za Srbiju, on je posebna priča, a ovamo s druge strane sam Savez za Srbiju u potpunosti je pao pod uticaj Dragana Đilasa. Jasno je da su svi ljudi koji su tu uključeni. I znate šta je, što je to najveća podvala? Oni kada su formirali taj Savez, oni su imali kao, zalagali su se za neke proevropske vrednosti, za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Danas teško da ćete naći jednu stranku u tom Savezu koja je za ulazak u Evropsku uniju. Uključujući Demokratsku stranku u kojoj vidim da vlada neka tiha pobuna protiv Zorana Lutovca, koji je također Đilasov kadar i koji tu stranku potpuno skrenuo se sa onih idejnih i programskih načela koje su bile izvorne za tu stranku. Dakle, oni se ne pojavljuju na sastanku koju organizuju evropski parlamentarci gde se razgovara o izbornim uslovima. A pri tome oni su ih zvali da dođu. A da, ali evo, upravo, evo, u Blicu sad, znači, između ostalo njihove četvrte strane, politika vlasti i opozicije, kritike Flenkenštajna nisu na mestu. Flenkenštajn, koji je u ime Evropskog parlamenta posredio u dijalogu vlasti i dela opozicije o poboljšavanju uslova za izbore, ocenio je da su male šanse za pomak u dijalogu ako se najvažniji deo opozicije ne uključi u razgovore i ako vladajuća većina ostane nefleksibilna. Vlast poručuje da su više nego fleksibilni, opozicije da čekaju sprovođenje predloga koji su dali. Vidite, ovde je pogrešno, ovde je rečeno veći deo, najvažniji, kako su rekli, prvo nisu oni najvažniji deo opozicije. To je deo opozicije. To je jedan manji deo opozicije. Ali s druge strane, to je onaj deo opozicije koji je najglasniji i koji je postavio te zahteve za promenom izbornih uslova. Ja mislim da je vlast dosta fleksibilno nastupila u tom smislu, ali ne možete da budete fleksibilni prema nekome ko neće da dođe da razgovara. Mi ne znamo više šta su njihovi uslovi. Mi ne znamo šta oni traže koju promenu. Jer to, ako žele promenu, trebalo je da dođe na taj sastanak. Znate, kada dođete na razgovore, to ne znači da se obavezujete da bilo šta pristanete i da se unapred obavezujete da ćete da pristanete na rezultate razgovore. Taj deo opozicije poziva na autokratski rad režima i da jednostavno treba da se uvede demokratija. Mislim, to je suština. REM i RTS, znači to su im, ajde kažemo... Dve omiljene mete i dva glavna targeta. Očigledno RTS, zato što sada nema više trgovine besplatnim sekundama sa Đilasovim firmama i Šolakovim, i REM koji takođe ne dozvoljava SBB kompaniji Šolaka da se širi kao nekada, da razlače kablove gde hoće, da radi šta hoće, da ne plaćaju naknade po autorskim pravima, da ne plaćaju naknade, da na kraju krajeva njihova televizija bude registrovana u Luksemburgu, da ne plaća porez ovoj državi, a da emituje i proizvodi program u ovoj državi. To nije normalno. To nije normalno. To nijedna normalna država to neće da dopusti. Kada im REM to ne dozvoljava, a oni i dalje to rade, što je najgore, znate, oni i dalje rade, ali sužen im je prostor, to je problem. I kad ne mogu da se razmaknu kako su to navikli, onda je to problem i onda traže promenu REM-a. Prvo, to ne bi mogli po zakonu, ne možete promeniti kompletno sastav REM-a. Vlasti pristala se promene, članovi koji nedostaju da se izaberu novi, čak i opozicija da predloži svoje članovi se, ali ne možete da promenite kompletan sastav REM-a, jer to nije zakonito. Ne možete kršiti zakon da biste ispunjavali nečije hirove i proizvodne zahteve. To ne postoji politika koliko ja to može da legitimizuje. Velika prešina se podigla vezano za doktora Siniše Malog, ali onda imamo sad taj žestok fajt, vidimo i u Kuriru i u Srpskom telegrafu. Vladimir Đukanović poručio ministarki Zorana Lenčugo, idi kod Đilasa, znaš samo da se slikaš.
Prekipilo mu Mihajlović se ponaša bezobrazno i nelojalno prema SNS, ona je lenja, koristi priliku samo da se promoviše, da nije bilo Vučićevih napora, ne bi bilo ni puteva, kaže poslanik Srpske napredne stranke. Pa dobro, unutar, znate, Srpska napredna stranka je zaista velika stranka, tu ima različitih i idejnih struja i pretpostavljam interesnih klanova i ti sukobi ne mogu uvek da se rešavaju očigledno van očiju javnosti, nekada to ispliva, ali činjenica je da veliki broj funkcionera Srpske napredne stranke ne samo da šuruje sa sadašnjom opozicijom i sa njenim financijerima. Da, videli smo da je Zorana upravo bila sa rektorkom i da jednostavno što se tiče Siniše Malog doktorata. Imate i druge, evo imate neke lokalne samouprave u Srbiji koje sklapaju ekskluzivne ugovore sa Šolakovim kompanijama gde im se ustupaju ekskluzivni prostori i onda odmah sutrada na televiziji N1 vidite vest da će od septembra ili novembra da počne se asfaltira neki lokalni put između te lokalne samouprave i nekog sela ili susednog grada. To je put od trećerazrednog značaja za republički nivo i televizija N1 koja kritikuje svaki potez ove vlasti, to hvali odjednom. Vi vidite da je taj aranžman, dakle, podrazumeva nešto više od toga. Znači, deo, a pričamo o lokalnoj samoupravi konkretno, koja je u rukama SNS-a. Dakle, vidite da ti ljudi nemaju problem da sa onima koji u trenutku dok ruše državne institucije vode najotrovnije kampanje protiv predsjednika Vučića, protiv vlade, protiv države Srbije, naših interesa nacionalnih. Dakle, dok vode najotrovniju kampanju, nemaju problem na lokalu da sklapaju sa njima nekakve ugovore, finansijske, lukrativne, i da ih ovi hvale, oni njih hvale, ovi. Dakle, to nije lojalno ponašanje. To nije ni moralno, ni lojalno, a nije ni politički opravdano, ni legitimno. Ako hoćete na tu stranu, idite i to uradite otvoreno, nemojte, neću sada da... Jedan sedimo na dve stolice, pa klackamo, da vidimo... Neću da se izjašavamo o konkretnom slučaju između Zorane i gospodina Đukanovića, ali ima tu elemenata, dakle, Vladimir Đukanović nije neko, on je inače poznat da je temperamentan, ali nije neko ko će nekoga da napadne bez razloga, iako nije osetio duboko da je povređen zbog toga. On je jedan od najistaknutijih članova Srpske napredne stranke i jedan od najuglednijih tamo. Evo, samo još jedno pitanje, pa onda dajem reč Ivon. Predsjednik, evo, imamo na naslovnoj strani napadaju ga, sledeći pritisak Amerikanci poručuju Vučiću, pazi šta radiš s Putinom, to je Kurir na naslovnoj strani, novi pritisak na predsjednika Srbije, s obzirom da znamo da uskoro predsjednik treba da ide... Vidite, oni se pozivaju, to je sada medijski aktualizovan, to je u pitanju jedan izveštaj Pentagona iz maja meseca. Zašto on sada aktualizovan, pitanje je, ali svakako jeste u... A ovo posebno pitanje je zašto se sad dešava, jeste, i šta je pozadina. Imali smo ovu aferu... Vidite, Srbija je u specifičnoj situaciji, mi hodamo po ivici žileta. Dakle, mi smo se našli u sve tog geopolitičkog sukoba globalnih sila. Pa uvijek je tako. Uvijek je tako, ali ono što je u našem interesu, ja to stalno naglašavam, jeste da ostanemo ispod radara, da se taj njihov sukob ne vodi preko naših leđa i preko našeg prostora. Neka oni imaju Ukrajinu, oni imaju Siriju, neka idu tamo, neka tamo rešavaju svoje probleme u Libiji, nemojte kod nas, jer kad god su rešavali kod nas, mi smo plaćali cijelu. Dakle, u našem je interesu, kako znamo i umemo to, da nas mimoiđe. Ne znam da li smo, da ne zavisi to samo od nas, da li treba imati tu i sreće, treba imati razumevanje, ali mislim da je politika koju smo do sada vodili uspela da nas održi nekako na tom kursu i nismo... A da li ovo, evo što Boško Jakšić kaže, zabrinjava ih dolazak sistema S-400 kao i nabavka raketnih sistema Pancir? Jeste. Da li je to jedan od... To je tačno i to vidite, to je problem do nekih naših medija koji su od te priče napravili kao da S-400 ostaje kod nas. S-400 nije u planu Srbije da ga nabavlja, ni s finansijskih razloga, a i vojno-tehničkih, jer nam ne treba taj sistem. Zašto bismo mi pokrivili teritoriju od Istre do Crnog mora? Nema potrebe, Srbije je mnogo manja. Dakle, nama je Pancir dovoljan, Pancir nije problem, problem bi bio S-400. Predsjednik Vučić je rekao da Srbije neće da nabavlja, niti ima nameru da nabavlja S-400, ali neki naši mediji u tom zanosu, kada je on došao na tu vojnu vežbu, odmah su rekli on će ostati, on će ostati, i to je izazvalo neki odijum na zapadu, zato su pustili taj izveštaj iz maja meseca, inače oni su ga sada aktualizovali, i to jeste način pritiska i jeste poruka Srbi, nemojte da idete dalje od onoga koliko smo mi spremni da vam tolerišemo. Treba da primimo tog znanja, mi jesmo nezavisni, ali moramo shvatiti da ipak naši kapaciteti su ograničeni i dosta naša budućnost zavisi od volje velikih sila. Ako ništa drugo, ne treba prst u oko da im stavljamo, nema potrebe, niti to doprinosi našim nacionalnim interesima, niti mi dobijamo bilo šta time. Mi treba se bavimo našim, dakle da jačamo našu zemlju, da čuvamo stabilnost,
a da ne vodimo te globalnu svetsku politiku, jer, ne, kažem, samo možemo da nastradamo u tome. Nije to naš posao. S obzirom da se udari na svih strana. Pa, udari sa svih strana, kažem, treba da vidimo da ih amortizujemo koliko možemo, nikako da se mešamo, da zauzimamo strane, ni pro-rusko, ni pro-američko. Znate onaj film Tri karte za Hollywood, to je jedino mesto gde se vodio treći svetski rat, čak u stvarnosti nije se vodio, a mi smo ga vodili. Tako da bolje, bilo je više takvih mesta. Pa bilo je, naravno, bolje to da izbegnemo, treba konačno da se bavimo našim interesima, da se bavimo našom Srbijom i da ne budemo veći katolici od pape, ono što bi se rekao. E, dobro, ja bi se obratila na lokalne teme meni bliske, a to je Beograd. U kom delu grada živite, Marko? Mislim, ne moramo sad da to targetiramo, kako se da, da, mi da to misle. Mislim da skoro žive na Miljakovcu, sad sam na Čuburi. Lepo. Došli ste nam u komšilu. Kako vam se prosto dopada dinamika razvitka grada, promena? Jel ste uvek za sve što je novo ili prosto ste u skladu sa onim da biste volili da se družite? Vidite, kada vodite dete ujutru u školu, kada ga uveče uzimate, naravno da će vas nervirati gužve. Naravno, svaki radovi koji vam zatvaraju ulicu gde vam je lakše prođete, nervirat će vas. Ali opet s druge strane, to je trenutno osjećanje koje imate i naravno besno se, zašto ne možete tu, zašto se ovo nije završilo pre, pa gde su ti radnici, pa zašto ne radi noću danju. Zanimljivo, tek desetak majstora, dva meseca uoči zacrtanog roka. I to vas nervira kao građanina. Međutim, ako imate neku širu sliku, ako vidite u kom smeru se razvija ovaj grad, ako vidite da u njemu niču soliteri, da niču mostavi, da se radi, da se ozbiljno ulaže u izgradnju njegove infrastrukture, vi ne možete to da usporavate, jer su to dobre stvari i dobri rezultati. Ponovo, neko ima i nekih sentimentalnih osjećanja prema određenim delovima grada, ne bi želeo da se oni menjaju, da ostanu, znate, Gradić Peyton kad su hteli da sluša, digla se velika, da, i nije do, ali evo, ja živim sad u tom kraju, šetam sad svaki dan i dete u parku smo, taj tržni centar nije mnogo posvećen, koliko god da su ljudi sentimentalno vezani, tamo većina lokala je zatvorena, znači, par kafane koje su lažne, da, par kafane, da, ali većina lokala je zatvorena i ne radi. Dobro, generalno lokali su, i ako krenemo i Čumićevom, su kačetu zatvoreni. To, ali to je jedna stvar, dakle, sentimentalnost, druga stvar, život grada i nešto što se diktira. Ali se očekujemo kad radimo u druge evropske gradove i vidimo kako se čuvaju te ambientalice. Evo sad, skoro je bila povika oko Trga Republike. Kažu, to je čist beton, sklonjene su one široke žarminjere. Da vam se sviđa tako izgleda. Naravno, kada uporedite sve evropske gradove, tako izgledaju trgovi. Tako izgledaju. Jedini trg, ja vidio sam sad skoro sam gledao koji trg ima te velike široke žardinjere koje su užavaju prostor, čini mi se u Istanbulu da sam našao jedan. To je dakle taj orientalni tip koji smo mi nekada kopirali. Ja mislim da mi treba više da kopiramo Evropu i da sledimo evropski model nego neki orientalni. Evo, dobili smo taj. Ima dobrih stvari i sa orijenta, ne kažem. Ja volim, idem, išao bio sam na moru u Turskoj, volim Tursku, volim Istanbul, ali nemojte da kopiramo. Ipak, evropski gradovi su postavili standard. Beč, Budimpešta, Prag, Pariz i zašto da ne bude i Beograd takav. Da, Marko, hvala što ste ovoga jutra, Irina, hvala što ste bili gosti predstavljeni, što smo prosborili na vrlo aktuelne teme u potpunosti geopolitičke, političke naše, domaće i lokalne. A u 20 minuta do 11 odjevno špica, onda mi nastavljamo dalje.